sve to. Svaki grafit i goli beton. U našem smo kvartu, svi luzeri u startu. Sveto, sveto je nama sveto. Svaki grafit i goli beton. U našem smo kvartu, svi luzeri u startu. Dobro jutro. Uđi, veliki učitelju. Isuse, kaj je ovo? Povijest Hrvata. Ako ti gazda bude pitao, jako ti se sviđa. Aha. E, ovaj razlog zašto sam došao. Je li razlog ovako velik? Ne, ne, nije ništa tako veliko. Zapravo, razlog je ovoliki. Joj, Kazo! Naime, veliki učitelj treba probirštift. Ako imate možda negdje. Pa možda imamo, samo ja ne znam šta je to. Odvijač s indikatorom napona, ne štima nam kontakt. Pa da, trebali bi se više družit. Jel imaš ovak mali šraf cigar, svijetli kad ga gurneš u struju? A ne znam, tu ima ostavo koju smo svašta zatekli. Aj ti meni nacrtaj kako to izgleda pa ću ja poći potražiti. Po zidu da crtam. Pa i onako moramo sve prefarbat, zbog Irene. Aha, ja. Ok. A sad ima ostav. Pa kad bi to imalo kotače, izgledalo bi kao top. Kakav znači top? Pa budemo realni. Top bi imao ovo ovak, a imao tu devlje. Devlje i ovak bi pucao. Pucao bi ovak tu. Luce, jel se to meni čini ili su mi cise sinoš nekako bile veće? Kao da su se noće smanjile, daj pogledaj. Aha, slatkiću, pa nije u redu da me ovak čekaš u zasjedi. Kako, ja sam znao došao. Kaj, prostote nam crtat po zidu. Kaj sad ova dvojica gledaju zalazak Pimpeka? Pa ja sam samo došao pitat za probirštift. Pre rano mi je za dugačke strane riječ. Našla sam samo ovaj veliki, valjda ćeš ga moći gurnut. Alo, alo, zemlja Kazi. A na meni sjediš, jesi normalan? Nisam, Boris. Nisam. Svaku noću sanjam. Ne mogu više. Previše toga sam vidio i to me proganje. A kom to trabunjaš? Stalno mi je pred očima. Najavljuje anticiklonu, a grudi joj poskakuju. Nadolazi vruća fronta. A šta joj ne uletiš? Budimo realni, Buraz. Ona je TV zvijezda, a ja sam samo jedan introvertirani tip s neatraktivnom vanjštinom. Ti si već budna? Da, bila sam ustala ranije da prefarbujem ove ribe na slici. Pre rano mi je za zagonetke. To je teorija moje babe Mande, da ribe u stanu donose nesreću u ljubavi. Ali je babina teorija u međuvremenu pala u vodu. Buć! Ja slabo te pratim. Znači, baba se utopila. Eto, nisam ga zvala, sam mi je došao. A kaj ti ja zgledam kao Nostradamus, daj budi jasnija. A joj da, pa ti ne znaš da je Kazo bio jutros. Još to je sladak, trebala si ga vidjet. Kao došao je po neki probavni štift koji još kao svijetli kad ga gurneš u struju. Mislim, toliko je proziran, mogo je lazerski mač doći posudit. Na tvojom mjestu se baš ne bi previše nadala. Zašto? Misliš da mu se ne sviđa? A nisam to mislila, nego dečko je misaoni tip. Ako boš čekala da neke poduzme, bolje si odmah rezerviraj sobu u samostanu. A pa čuvaju oni meni moju staru sobu, nego šta da poduzmem? S takvima nema druge nego da sama preuzmeš inicijativu. I nek shvati da treba biti sretan što se ti za njega uopće zanimaš. Mislim, koja bi ga druga uopće i htjela? Neka mi se čini da mu uopće nisam interesantna. Htjela bi zna da mu se sviđam, pa onda nešto poduze. Kako hoćeš, samo pazi, sutra nećeš biti ništa mlađa nego danas, a kad danas postane jučer, bit ćeš još starija. Kužiš? Budimo realni, Buras, pa di će takav komad mene pogleda? A gle njega, pa ne možda dok ne probaš.
Misliš, dok se kompletno ne izblamiram. Stari, pametan si, načitan, imaš stan, posao. A ljepota ti je relativna stvar, pogotovo kod frajera je to dosta mutno područje. Ti imaš jednu ljepotu jednog kontinentalno prialpskog muškarca. Jo, znal sam, e! Još se ja pitan kaj je tak toplo u stanu kad ono vas dvojica. Aj, Robine, serio, viš da je kazao u depri. Žudi za Irenova nema... Nema šanse, pa to je tako jasno kaj. I čim prije shvati da mu na tom polju ostaje samo ručni rad, to bolje za njega i njegovo duševno stanje. Stari, ništa ga nemoj slušati. A kaj, pa to su gore činjenice. Mislim, ni u najglupljoj komediji za bala se Štreber ne završi s glupom plavušom, ne? Ej, ima, Robi, pravo. Idem ja provjerit kontakt od Štekera. Odi, odi, Špigli si provjeri, jel ti šljaka? Ti fakat imaš takta. Ne možeš tak generalizirati, zašto ne bi imao šansi? Pogledaj Slavicu i Bernija. Fenomenalna usporedba, je. Samo je kazao kratak za jedno par miliona eura za kompenzaciju. Ček malo, kako misli s lijetom provjerit napon? Štekere je u redu. Izgleda da fakat lampa ne šljaka. Kazimire, koja je tebi naj glumica? Misliš, živa ili mrtva? Pa živa, kako će mrtva glumiti? Pa sigurno neka vitka brineta dječačkog izgleda. Pa, teško je to reći. Pazi, Ingrid je bila genijalna. Meryl je zakon. A budimo realni, ja trenutno više brijem na Pamelu Anderson i Miloje Legović. Golubići, kaj delate? Samo da vam velim, Bokić, jer žurim na svoj dinamičan, perspektivan i kronično stresan posao. Evo, baš me Lucija pitala o omiljenim glumcima. A ti, kad si rekla da voliš Harrisona Forda, to valjda nije značilo da ti se samo on od glumaca dopada. Ma ne, ima ih još puno. Banderas, Gladiator, Dr. Goran. Bruce Willis mi je recimo bio super, ali otkad znam onu ušu Robija, ne mrem smisli čelave. A sviđaju ti se još neki. Mislim, nisu sad svi visoki mišićavi s crnom kosom. Ne, normalno da ne, pa nisam ja tak jednodimenzijalna. Volim i neke visoke mišićave s blond kosom. A onak, recimo, više intelektualni tipovi, puni, niži, malo zdepasti. Pa kaj ti ja ličim na onu, kak se zove ona mala stara kaj hoda okolo u plahti i tješi jadnike? A znam, baka Terezija. Irena, pa to je abeceda. Majka Tereza, valjda. Bravo, Kaza. Sad zbilja žurim na posao. Šef pizdi kad se kasni. Joj, mala, njega pokušat proljepšat, to ti je Edipov posao. Ki nije Sizifov? Sizifov ti je kompleks, a Edipov posao ti se veli za uzaludan posao. Gospodišna, ste skužili kako ovike najviše kasne na posao mogu najviše srata? To je zanimljiv fenomen, ne? Ja vam imam idealnu šminku za njegov tip tena. Samo treba probušiti rupe za oči. Mogla si bar novi dofurat, pa nemu stavlja loja s kojim si ti hodala po sestri. Dobar dan, šefe. O, evo mojih mladih nada. Dobar dan, šefe. Vi znate da sam ja nedavno bio neoprezan i obećao vam napredovanje. A kako sam ja čovjek od riječi, što je danas rijetka osobina, svi samo gledaju gdje će slagati, evo vam, od političara, producenata, preko susjeda, do vlastite žene. Ako vam netko kaže, bila sam na kavici s prijateljicom, a vrati se doma u ponoć, možete svakako pretpostaviti da je... Oprostite, šefe, zadatak za novinare. E, bravo, zadatak. Dakle, vas dvoje ćete dobiti veliku priliku. Ekskluzivni intervju uživo sa... Nazovite i dogovorite intervju. U elitnom terminu. Ako zajebete. Sretno ćete izvještavati o ženskom podvodnom ribolovu i sibirskoj anticikloni do kraja života. Do kraja? Dvije šuplje glave pametnije su od jedne i zato usko surađujte. Hoću intervju za pamćenje da vas nacija ili barem onaj njen mali dio koji hvata naš program gleda bez daha. Jasno? Jasno, šefe, bez daha. Daj mi to. Ti nazoveš, neće nam dati ni autogram, a kamoli intervju. Gle, da ti objasnim zakaj ja moram zvat. Gle, kod tih osoba kaj su ti poznate, jako je bitno u samom startu uspostaviti atmosferu povjerenja. A tu je moj baršunasti tenor u velikoj prednosti pred tvojim histeričnim sopranom. Kakav sad soprano? Ja tu
vratim, sereš ko grlica i nadrži se šefovih uputa o saradnji. Sad te idem tužit. Ne tuži, baba Reza, dobi komad mesa. Opet on s vrtičkim forama. Gleda se skužila o kojem se komadu mesa radi, ne bih to nazvala vrtičkom forom. Šobane, nemam se ja vremena na teza tu s tobom. Treba radit posao. Ajde da se dogovorimo oko broja ko zreli profesionalci. Dobro, ajde, okoš, bokoš, prdne, kokoš. Bim bam bus. Okej, ne par par, ne par, bimam bus, moje. Pa nije fair, varao si 100%. A joj, daj ću i nju, kak mogu varat na bima bus? A kaj ne zoveš s mobitela, to daje dojam da si i ti u poslu da juriš uokolo, ovako ko jadnik s fiksno. Viš kak ne znaš kaj pričaš, pa 100 puta je profesionalnije zvati s firme. Od toga nemam kuna na bonu. Halo, halo, poštovanje, dobar dan, ljubim ruke. Robert Kumer, leko telefona, DKV Star. Ja sam DKV, dalekovidnica. Jel bi a vozite? 150 na sat. O, jel bi se... Okej. Okay. Znala sam. A daj ne fitili, kaj si znala? Vozi! Kao ćeš da nekog satre zbog našeg intervjua. To je strašno. Život mi je čisti kliše američke teen komedije. Kako kliše? A tipični zaplet žanra tineđerske komedije ti je glavni junak, smotani štreber, brijena komada za kojem ludi cijela škola, plavu, obdarenu cheerleadersicu, koja hoda s kapetanom ragbi ekipe. A da? I onda on jadan reže žile, svi ga u školi zafrkavaju, a i ne kuži da za njim cijelo vrijeme slini njegova najbolja prijateljica, neugledna, nepopularna cura, koja se na kraju pretvara naravno u mensa ljepoticu. I što ti taj kliše govori? Govori mi da sam ja toliki luzer, da nemam čak niti tu jadnicu kojoj ću biti interesantan. Koji si ti kreten? Lucija, pa di ćeš? U apoteku, kupit sebi cijanida, tebi kapi za oči. Koji je njođava? Šta se zasra? Valjda sam ju izmaltretirao svojim filmskim laprdanjem. Ako ti misliš da ona ovako ljuta samo radi toga, onda si ti moj Kazimire potpuno izgubljen slučaj. Ali nema veze, šta će tebi cure? Ne bi imao vremena za filmove, jel' tako? Nego evo, upravo ti u kinoteci započinje ciklus indijskog eksperimentalnog filma iz 50-ih. Znam gazda, kupio ja za cijeli tjedan, da se ne rasproda. Pa ti si u gorem kurcu nego što sam mislio. Više. Pa cijeli dan zovem, stalno je u nekoj gužvi. Kaj ti jesi? Poštovanje, Robert Kumer, leko telefona, DKV Star. Ja bi vas... Aha, dobro, 10 minuta, okej. Okay. Hoćeš da je rana zovem? Ma gle, parkira žena. A i mobitel je pri kraju i nema signala, kaj? Kaj si tak žičana? Mislim, dogovorili smo se za 10 minuta pa smo sve uglavili. Onda tu čubi do jutra, a ja idem doma. Javi mi se kad me budeš htio zamoliti da ja nazovem. Dobro, zaboravio sam otići kod stare po televizor, ubi me. Ja sam sad jedini negativac, a ti nisi mogao ženi maznuti televizor. Stari, ja sam barem pokušao, šta mogu kad je koza promijenila bravu? Halo, evo zovem, kako smo se dogovorili? Pa rekli smo za 10 minuta. Ma dobro, prošlo je 13. A jel možemo nekak... U 5:30 ujutro? Ne, ne, nije mi prerano kaj bi. Okej, nazvat ću svakak. Nabijem ti pilates na... Svaka minuta mog pilates trenera mene košta. Ja sad ne mogu. A ja mogu obarat svjetski rekord u trčanju. Od studija do sim za 13 minuta, pa kaj to nije za Heineken. Za koga? Ma za onu knjigu rekorda kaj se zove po pivi. Kaj nije Heineken. Ovo bi smo išao pub gledat seriju. Ali ne, budimo realni, kajak naletimo na Irenu. Normalno, ja ju isto izbjegavam ko kugu. A kazuju izbjegavaju iz drugih razloga. Dame i gospodo, večerašnja tema kazine seksualne frustracije. Aj, Kazo, nisam ništa slušao. Pa ti si mu fakat jači friend. Pa viš da je čovjek u banani, ej. Da je crnac, onaj Bob Gandalf bi mu već organizirao Live Aid. Bob Gelda. No daj ne jebi, viš da te zastupam tu. A jutro si mi rekao da nemam šanse kod nje. Jutros, pa ne mreš računati to kaj sam ti rekao ujutro. Ujutro sam neuračunljiv. Čekaj, kak da mu ja pomognem? Kak, da uvalim Ireni drogu za silovanje?
Viš, to se nisam ni setil. Možeš i to, ali ja sam ipak mislil da mu daš poduke iz kročenja peradi jer se kokoš očito pali na takve ko što si ti. Jeli, pa ne mogu ja napraviti visokim, crnim, zgodnim i šarmantnim. Osjećam se ko spomenik, jebote. Serite po meni, golubovi moji, serite! Gle, Buraz, ne precijenjuj ni sebe, ni Irenin ukus. Ono kaj Kazi treba je dobra zurka, šuze s visokim džonom i dobra spika. A tu bu ti Robi otkril velike tajne malih majstora. Male tajne, veliki. Otkril bom te tajne. Prvo i osnovno i najvažnije je samopouzdanje. Bez toga si voda, H2O, kuješ. Zato je bitno da na početku obučeš kožne gaće s nitnama, to ti daje moć, power. Ajde, stari, zovi, upropaštavaj svoju karijeru, a ne Kazin život. Slušaj, prijatelju, svaka žena ti je jedinstvena. E, da bi osvojio, moraš pronaći pravi smjer u labirintu njezinog srca. A za to će ti najbolje pomoć, dobar auto. To dobro znaš da nema. A posudi, znaj mi, svejedno. E, posudiš mi ti svoj. Druga bitna stvar je ono što već imaš, samo ga treba podebljati. E, tu imaš pravo. Otkapčaj. Kaj? Hlače, frajeru, treba te popuniti. Ma ne to, šta njega slušaš? Novčanik, budalo. Nije važno da li unutra imaš 500 kuna, važno da izgleda debelo. Daj. E, kada odem zapaliti svijeću na kamenita vrata, prije neke nastavimo. Ma ne brije kazo na mene, kaj ti je? Na 100% vidjela sam kako te gleda. Meni se sve stvari tako krivo poslože. Ma problem je u Kazi. Dečko je vizualno hendikepiran. Mislim, ima on ukusa očito, ali ne vidi dalje od fasade. Tipično muški. Ti ništa ne brini, Lucija. Samo te moramo uklopiti u njegovu profinjenu percepciju ženske ljepote. A kako ćemo to? Stara, ti moraš postati ja. Kao prvo, štikle. Drž! Joj, nikad to nisam nosila. Mislim, i ovak sam dosta nestabilna. Čekaj. Oha! Mala, pa ti imaš potencijala. Frajeri obožavaju kad im tak nemoćno kloniš u zagrljaj. Kužiš? Ajde, Bekev, kaj sad čekaš? Pismenu molbu. Buraz, nema šanse da me neko vidi ovako. Daj ne drami, onak nema više nikoga. Pa kaj radimo onda tu ak nema nikoga? Zato što je sad najbolji trenutak za praktičnu vježbu na terenu, ajde. Gle, prije zatvaranja je najlakše zbarit komada, zato kad je već sad ziherna švasana i samo čeka da ju neko pokupi, kujiš? Ovdje može jedino mene Murija pokupit, izgledam ko makro. Daj ne, seri, furaš moje najkulerski odijelo. Ja sam ti lijepo nudio svoje odijelo. Bolje da izgledam ko makro, neko onak kak sam izgledao u tvojim odijelima. Ko debil, rukavi do ovde, nogavice potvrknute, ko da sam starijem Burazu ukrao bleku. Dečki, zakasnili ste, sve su koke odlepršale, a jedino ženstveno što ćete naći ovdje, to sam ja. Čuj, stari, situacija je kritična. Trebamo ovdje objasniti kako da uleti komadu, a očajnički nam treba sparing partner, pa bi mogao. Pa daj, nemaj, slušaj. Pa nema problema, sve za stalne goste, ali pod jednim uvjetom. Da ovaj mladi gospodin ovdje demonstrira jedan klasični ulet. Na kome da ja to demonstriram? A, moa. Ni mrtav, 2 metra od mene. 2 metra od mene! Ajde, ajde. Pa kako ću znat, ak ne vidim majstora kako to radi? Jo, kad ti majstor šljagu stisne, Predobar sam ja, pa me se iskorištava, to je. Gledaj sad i uči. E, ako me neko vidi, pobiću vas kozeće. Bok, malička. Bok. Vidim da ti se skupilo masnih stanica po bokovima, a svaka ševa ti je sova kalorija manje, pa kuješ? A otkud onda tebi taj trbuščić, ha? To su pločice, kravo debela, Joj. Bićeš sretna ako ih vidiš uživo. A s obzirom da je danas tvoj sretan dan, kod tebe ili kod mene? Evo, sad si vidio kako se to ne radi. Kaj se tak ne radi? Pa ne buju ženi, loči ju poševit, ne? Irena je bivša manekenka, navikla je na ovak bahate ulete. Trebaš potpuno drugu taktiku, duboka i velika osjećajnost. Gledaj, tatu. Dobro večer, mlada damo. Dobro večer, naučiti mladić. E, mogli biti tako slobodan pa se pridružiti vašoj dražesnoj pojavi koja zrači nevinošću i čistoćom. Dalje ti. Ajde, kaj tak tulavo gledaš, pa nisi pesiš interaja kaj trepče okjecama i cvili, vodi me doma! Dobro ti ide, stari, apeliraj na majčinske osjećaje i ubaci malo humora. Daj muzičku želju, veš. Jest da sam nizak, debel i bez kinte, ali neko se treba i za takve pobrinut. Po dubini vašeg dekoltea mi se čini da imate dobro srce. Dobro srce! Lucija,
nemoj trošiti moje dragoceno vrijeme televizijske voditeljice. Odmah izađi. A što ako neko naiđe? Pa u tome i je poanta da na nekome isprobamo tehnike suptilnog zavođenja. Hajde, hrabro i samosvjesno. Znači, što smo rekli? Tvoje držanje mora biti toliko sigurno da to graniči sa... drskošću. I svaka rečenica mora sadržavati aluziju na... na seks. Tako je. Prvi koji naiđe je tvoj. Ajoj! Nema veze, za trening je svaki dobar. Došao sam posud film za svog prijatelja. Znači, ovaj film koji ću sad posud nije za mene, ni za prijatelja. Ivan se zove. Ne, Marko. Ne, Ivan, Ivan. Ja isto volim ljubavne filmove. Zbilje nije za mene. Pogotovo kad sretnu sverše. Ne znam ja ništa o tome. Ja sam samo došao posud za svog prijatelja koji je invalid u kolicima i ne može sam doći. Slatkiću! Obožavam ih gledat u društvu. U dvoje je super, ali u troje je najbolje. Nemojte, molim vas, ja to samo gledam. Nisam ja za to. Mamo! Irena! Pa jel vidiš kako ja djelujem na muškarce? Ne pričaj gluposti, Luce, odlično ti ide. Još samo malo treninga i bonzai. Slatkiću, što kažeš na jedno pićence večeras u pubu? Ti i jedna djevojka za koju pouzdano znam da ti se sviđa. Onda smo se dogovorili. Oh, jeeto! Idemo na spoj, idemo na spoj! Kaj će vama spoj? Vidim da ste već do kauča dogurali. Samo, dečki, nemojte bez gumice, molim vas. Ma Irena me pozvala na sudar. Opet se prčko po struji. Čekaj, siguran da je to rekla? Pa jesam! A možda... Čekaj, idem ja nju pitat da mi ponovi. Da budem siguran. Ne! Ne, a? A da, stvarno, samo mi još to fali da se predomisli. Gle, daj zapamti već jednom. Sa ženska trebaš biti ležeran, kujiš. Treba si reći ono... A dobro, ajde mala, ak baš inzistiraš, ne? Kujiš zakaj? Ne. Teo, daj ti. Jer kad te ženska pozove na spoj, tebi je to normalno. Jer te komadi non-stop zovu. Da. Da, znam gdje je to. Doći ću. Bok. Si vidjel kak se to dela? Imam još samo 10 sati da se spremim. Kaj neka dobra riba, a? Pauk. Kaj pauk? Auto su mi digli. Onda genijal si. Je li intervju dogovoren, a? Apsolutno, šefe. Koncepcija pripremljena. U detalje, šefe. Ajde, ko bi rekao. Još će biti nešto o vas. Biće, biće. Sad još moram lagati zbog tebe, jer ti nisi ništa napravio. Slušaj, ako ti imaš želju opet raditi kao svodnik, ja se više ne vraćam biti manekenka, jel ti jasno? Daj, stara, ne me hračkat, molim te. Gle, sve sam dogovorila. Doće malo ranije, pa mu se upoznali i... A jesmo li dogovorili zajedničku koncepciju, majmune? Kak nismo? Ja se s njom razgovaram, ti šutiš. I znaš šta, kumrle? I šta je grobnik? Oprostite, jesam dobro došla? Gospodičnjak, tražite karita, stoje prek puta. Ko je vas pustilo u studiju? Zvao me za intervju neki kumrle, ne znam. Poštovanje, ja sam kumrle, dobrodošli, evo, samo izvolite. To se mi samo tako malo šalimo, da razbijemo tremu. Oprav show to isto radi. Pa i Božo Sušec. I što ćete me pitat? Pa evo, naglasak bi bio na vašim fantastičnim pjevačkim uspjesima plus, recimo, najava planova za budućnost. Kolega se naravno šali. Koga još zanimaju vaši uspjesi? Hoću reći, o njima već sve znamo. Ono što bi bilo zaista interesantno jest otkriti vaše pravo ja, da vas vaši mnogobrojni obožavatelji vide kao osobu od krvi i mesa, da se tako izrazim. Gledajte, ja ne bi vaš... Grobnik, telefon! Jo, ja se ispričavam zbog nje, mislim stvarno. Ja osobno, kad sam na poslu, nema me ni za ženu ni za djecu, taman da su u požaru. A kaj ćete, pa sigurno i u vašem poslu ima svakakih amatera, ne? Irena, ne mogu ja to! Koka, nemoj komplicirat!
Ali šta kad skuže da ja nisam ti? Slušaj, ja sam stavila svoj ugled na kocku time što sam Kazu zvala van. Držala sam ti tečaj za vođenja, zrihtala te tip-top i sad to cijeli program stoji jer sam ja na telefonu, a ti mi kukaš da ne mreš. Oprosti, oprosti, oprosti. Ali čim progovorim, shvatit će. Nemoj niš govorit, samo uzdiši i trepči kak sam ti pokazala. Mali će riknut na tebe i onda mu više neće biti važno kaj to nisam ja. Misliš? Znam. Jer će shvatiti da i ti možeš biti komad. Jesi stavila periku? Jesam. Onda si spremna. Sve sam ti pokazala, prema tome kreni. Ja moram radit, Koka. Kisi, kisi! Ja se ispričavam. Sestra mi ima ovu... Kak se zove onaj Fiatova auto kaj izgleda ko šajkača? Multipla. E to ima, multipla sklerozu. Pa onda zaboravi recimo ime svoje i onda mene zove da joj ja kažem. Nego gdje ste vas dvoje stali? Kod Muje i Hase. E, baš pričam onaj kad je Mujo išao u Njemačku. On je s kondomu! Jebi ga, sad si otkrila kraj. Mogu li biti toliko slobodan pa se pridružiti vašoj dražesnoj poplavi, pojavi koja zrači nevinošću i čistoćom? Konobar, bocu najfinijeg. Oprosti. Što piješ? Kaj ti nije dobro? Je, slatkiću je, ja ću kurva zje. Bocu najfinijeg kurva zjea za mladu damu. Imamo samo jednu vrstu, a nju točimo na čaše. Da, da, normalno, znam. A meni... viski. Valentine, Johnny Walker, Black and White, Four Roses ili Brlju kao obično? Može. Može što? Taj na F. Taj na F. Onda na F. U redu. Da. Irena. Da. Čim sam te prvi put zgazio... Spazio, Bože. Znao sam da si mi presuđena. Za mene ne postoji ni jedna pruga. Druga. Jer ti si meni... Jedna jedina i neponovljiva. Večeras uživo s nama. I s vama, dragi gledatelji, najsjajnija zvijezda estradnog neba. Drago nam je što ste pristali večeras s našim gledateljima podijeliti i svoju drugu intimniju stranu. Intimniju stranu? Pa nismo se baš tako... Ma kolegica naravno misli na male tajne vaših psihofizičkih priprema. Koga naime zanima vaš privatni život? Vjerojatno ga uopće ni nemate. Naravno da ima. Nisu svi metalno zaostali kao moj kolega. I sigurno bi željeli doznati nešto što se ne može naći svaki dan u novinama. Recimo, imate dečka. Uspijevate li pored svih tih obaveza održati redovan i zadovoljavajući ljubavni život? Da manje lakira nokte, a više čita, kolegica bi naravno znala da ste baš nedavno prekinuli vašu Mislim vezu. Mislim da to stvarno nije bitno. Imate apsolutno pravo. Baš kao što sam rekao, koga zanimaju vaše privatne stvari, ne? I to da li vas je on stvarno prevario tam s nekom sponzorušom. Nego recite vi nama, da li vam je draže pjevati na kazeti ili na CD-u? Lucija! Kazo! Jesi vidjela možda Irenu tu negdje? Irenu? Pa... Ona je na poslu. Sad je bila tu. Kazo, kak je bilo? Bog. Kazo ima spoj s Irenom. Da, ali Irena je u studiju. Uživo ide. Sad mi je stvarno došlo. Ne. Originalno sam.
Možda je zaboravila da ima emisiju pa ti nije stigla javiti. Bila je tu prije par minuta. Mislim, prvo je bila tu, a onda je bila tam. Ne, dosta! Buraz, nema me tak gledat. Pa nisam lud. Pa i Cuga je još ovdje. Ne, stari, nije bedak izvisio. Ni prvi, ni zadnji. Gle, Buraz, bila je tu, kad ti kažem, sjedila je ovak kraj mene, ko sad Lucija. Što je bilo? Novčanik sam ostavio doma, koji sam ja uze? Budem ja to. Ona nije, ne. Šta su ovo dvoje opet izveli? Vas dvoje ste suspendirani. Suspendirani. Otpušteni. Otpušteni. Mrtvi. Mrtvi. Kremirani. Kremirani. Sveto, sveto je nama sveto. Svaki grafiti, goli beton. U